Važno je izboriti se kada je neko tek na početku. Zbog toga smo odlučili, a odlučili ste i vi naravno, da za debi album za prošlu godinu proglasimo jednu divnu damu. Vilija je debi album za prethodnu godinu. Naravno, i za nju kada se ende, nekada sam moram da kažem. Vilija, dobroveče. Dobroveče. Vera, ljubav i nada kažu da su tri najbitnije stvari. Da li ste zaljubljeni? Da. Dobro, to je dovoljno. I ovo smo sve govori. Jedna specijalna nagrada za vas od Tamare naše. Ivan i ja ćemo se sad povući i predstavit ćemo Viliju i da uživamo u vašoj pesmi. Hvala vam. Možda ćeš stići kroz ovu jesen, dok ti magla zastire trag. Možda ćeš stići, vetrom donesen i bez reči na moj prag. Negde u meni slutnja se skrila i nemir ko oganj vatreni. Hoću li ikad biti što sam bila? Čudan strah tinja u meni. Još uvek se nada da stići će neko, kad zadnji sat ponoć izbroji. I možda sreća stići će neko, kad zadnji sat ponoć izbroji. I možda sreća nije daleko, negde da ćeš stići kroz ovu jesen, makar kroz laži i kroz opsene. Možda ćeš stići, vetrom donesen, jer svi puti još uvek se nada da stići će neko, kad zadnji sat ponoć izbroji. I možda sreća nije daleko, stići će neko, kad zadnji sat ponoć izbroji.